Sad, To znači da su pod strogom kontrolom Aleksandra Vučića, primaju sablje i ostale odlikovanja, tako da, nema tu nikakve više spora da on kontroliše apsolutno rodoljubivu opoziciju. Neki od analitičara posle 2012. pobjede naprednjaka, ne znam da li bio Anđelković ili ne znam, neko od njih, tih analitičara, gostovali su ovdje kod vas, je rekao, dok god je Vučić na vlasti, on će apsolutno kontrolisovati toj patriotsku opoziciju. To vam se sada implementiralo kroz ove izbore. On to apsolutno kontroliše, mi koji smo učestvovali u tome, osjetili smo na svojoj koži. Pa oni ne mogu, mi možemo, vidite da smo se otrgli. Pokret Srpske sabornosti izašli iz patriotskog bloka odavno. Raspad POKS-a, kad vam je bilo? Ima skoro godinu dana. Oni momentalno posle završenih izbora su se raspali. To se sećam kad sam ja podnosio Bošku Obradoviću, kakav je ovo patriotski blok. Raspala ti se druga snaga po veličini. Ja to ne mogu da kontrolišem. I dođe glasanje za Orlića i sada umjesto da 10 glasova bude protiv Orlića, na što smo mi kao Pokret Srpske sabornosti insistirali, jer smo znali da će da bude ovakav, samo 6 glasova. A što je ovo drugo? Pa mi to ne... Pa rekao, onda se patriotski blok raspao. Dakle, to je sve taj rad iznutra gde mi jednostavno nismo mogli da se borimo protiv toga, nismo imali snage. Ako izađete u medije, onda je to pljuvanje direktno Boško Obradovića ili Milice ili ovoga, oni kao imaju jadni gomilu problema unutra. Pa šta smo pričali mi na početku? Neće oni da slušaju pametnije od sebe, znate, to je jedan veliki problem. Bandoglavi su imaju sad puno para iz budžeta, namakli su milione i onda jednostavno nije im zanimljiv, u evrima, da, i nije im zanimljiv ni Račić, ni Nestorović, ni Ševalić, neće nikoga da slušaju od pametnih, pokušaju da nas marginalizuju, čak i da rade zakulisno protiv nas, iako bez nas ne bi ušli u parlament, ali jako je ružno to, jer to je pokazatelj narodu da tu, verujte mi, 90% partije je pod strogom kontrolom. Ili zapadna obaveštena zajednica ili Nestorović? Pa on je čovjek razočaran sa tom. On je podržao Dveri, pomogao im da postanu parlamentarni. Ja sam tu ispao malo naivan, pokušao sam da rešim problem refundacije troškova lečenja moje ćerkicu, koje ste vi više puta pričali u svojoj emisiji. Obećano mi je da će to biti rešeno, naravno nisu rešili. Ja sam se vodio o tom mišlju da ipak trebam nešto da uradim za svoju porodicu kad već dugo traje taj slučaj toliko i da parlamentarna snaga koja dobija preko 30.000 evra na mesečnom nivou tih budžetskih davanja može neka sredstva da izvoji za mene ako ih podrži. Međutim, tu sam prevaren. Naravno, to je za Nestorovića bio veliki udarac pošto on čovjek pedijatar. Vodio je računa o mom detetu kao i o svom. I došlo je do velikog sukoba između njega i Boško Obradovića, uz niži još nekih detalja, ja neću o tome da vam pričam, to kad bude ono u emisiji neko vam kaže. Meni je samo ono što je obećano prema meni nije ispunjeno, ja lično odmah u prvih nekoliko meseci nisam dalje hteo da učestvujem u tome. Čekaj, vi ste njih blanko podržali bez ičega? Pa imali smo neki sporazum koji je potpisan da se mi pitamo za zdravstvo i prosvetu. Ma kakvi ništa. Ne, ali mislim bez finansijskog dela ste ih podržali. Bez ičega, kakvi. Samo da se reši pitanje mog deteta. Meni je tad obećano da čak i ako ne daju od tih budžetskih sredstava, pošto je Boško Obradović postao zamenik predsednika Odbora za zdravlje i porodicu, on će izdejstvovati da se ipak to plati iz zdravstvenog fonda. Što je meni i mojoj supruge više odgovaralo. Jer mi se sa tim zdravstvenim fondom tužimo 10 godina što nisu to uplatili i to bi značilo našu pobedu. E, to je bio jedan ključni moment gde sam ja odustao od nekog puta koji je bio početno dogovoren, nego ja sada čekam odluku državnih organa koji su neprijateljski nastrojeni prema meni i moje porodici. Naravno, došlo je odbijajuće rešenje, računalo se tu i na ministarku zdravlja koja je operisala moje dete i ona to nije htela da učini i onda jednostavno ja više nisam imao interesa da pominjem uopšte to. Negde od novembra meseca se ne bavim više tim slučajem, shvatio sam da sam prevaren u toj igri, prepustio sam dalje Nestoroviću, Ševarliću i drugima da se opredele prema patriotskom bloku i zvanično je 2. aprila izglasano na Skupštini Pokreta Srpske sabornosti istupanje iz patriotskog bloka zbog veze sa vlašću. To je krajnje rešenje bilo. Jer vi ste imali jedan podatak tokom te rasprave Boška i Nestorovića, da je Nestorović rekao mi smo dobili blizu 9%, ti si nagodio na 4%. Zamislite vi da se nagodi on sa Vučićem da ne bude 9, nego 4%. Kakva je to igra bila? To je pitanje da li je to realno. Kakva je to igra bila? Da se ošte ti pogađaš oko glasova. Tako da sad, ja u tom delu baš nisam teo da učestvujem, ali verujte mi, to
ozbiljnu senku baca na regularnost cele izborne procedure. Znači, a čekaj, ti Nestorović isto to blanko podržao za džabe? Pa samo preko tog jednog sporazuma koji smo potpisali da ćemo morati da se pitamo za zdravstvo i prosvetu, međutim nije ni to ispoštovano. Dinara čovjek nije dobio. Oni su imali 1,5% pre nego što smo ih mi podržali. Znači, ako si uzao 750.000 evra iz budžeta, ti možda zadržiš samo 250, pola miliona treba daš Nestoroviću. Ništa oni to nisu radili, tako da to ti je jedna ovako za nauk, za budućnost. I čekajte, on kada ih pita operacija, za pare? Pa ne priča više s njima, pito je ranije, ovaj ga odbio i čovjek je odustao, vidio je kako im se radi ljudima, tako da... Boško neće dati? Ne, ništa. Apsolutno ništa. Niti bilo kako tražio moj kancelariju, sekretaricu za te vitezove koje on ima, ma ništa. Sećam se kad je bilo oko moje knjige finansiranja koju izdala izdavačka kuća profesora Nestorovića, mi se u Čačku su bile neke duhovne večeri, sad da mi tu sedimo zajedno, ja mu kažem, Boško ima da plati štampanje knjige, nemo se praviš blesa, ti sad kup punko brod, važi, važi, nema problema, potapša Nestorović, ma kak je dinar mu nije dao ni za štampanje knjige, tako da nema tu priča o takvim ljudima, to su, nadam se, politička prošlost ovde, ne bih ja volao sad da izgledam kao neki nezgodan igrač da kad se neko meni zamerio nekog bitnog pitanja, pa da je on u političkoj prošlosti. Verujte mi, kogod da je imao takav problem kao što je rak mozga deteta, ponašao bi se još gore od mene. Jer ja uvek svakome, ja uvek svakome kada uđem u bilo kakvu diskusiju oko slučaja moje ćerkice, pitam šta bi ti uradilo da je tebi ćerka imala rak mozga. Uvek je odgovor bio bi još gore. Uvek je odgovor bio bi još gore. Ja sam vrlo tolerantan ovih 10 godina. Zamislite kako je meni ministarka zdravlja žena koja mi je operisala dete. Sad smo došli do toga da ne pričam više s njom. Pusti ti to šta je Boško meni obećao. Je li on podneo tamo to što smo ga naterali? Jeste. Pa kako smeš da odgovoriš negativno, operisala si to dete? Nisam ja pravnica, zastara je došla 10 godina. Tako vam je to. Znači, vidite, to je, opet se vraćamo na onaj specijalni rat protiv srpskog naroda. Odmere se precizno karakteristike određenih kadrova da bi se postavili na funkciju za uništenje državnog sistema. To vam je taj problem, iz toga mi još uvijek nismo izašli. Pričajte o svemu tome, ne znam, da li ste možda pogledali snimak koji je napravio novinar Nebojša Vukanović iz Trebinja o srpskim patriotama, duše najviše pominjao istoričara Miloša Kovića. Da li ste možda pogledali to? Nisam, znam ko je Vukanović. Nisam pogledao. U kom smislu ide snimak? Pa, da su finansirani sa zapada, to? Pa da, pa, dobro, to nije ne Sorošev stipendista, sve ono što sam ranije... Pa vi ne znate kako je to teško izbez. Jeste, ali vi nemate pojma. Da, drži u Beogradskoj otvorenoj školi predavanja. Pazite, vi... Sve živo je u tih par minuta. I koliko sam ja načuo, njega će povući će ga iz ovoga, malo iz politike. Dobro, evo, vi imate dve vrste tih političara. Koji misle da njih mogu da prevare, te ljude sa zapada, i koji u startu neće da imaju nikakve posla sa njima kao ja. Uvek gore prođu ovi kao ja. Dakle, ja sam jedva izbegao ta finansiranja. Ne možeš, ako si vrhunski u svojoj struci, jednostavno moraš da legneš na rudu. Tako je sve to napravljeno. Kao što vam u zdravstvu farmaceutske industrije diktiraju naučno-istraživački rad, tako i u drugim oblastima, drugi njihovi centri to diktiraju. Jednostavno, ne možeš da prođeš u tim asocijacijama ako nije to nešto. Bio je skoro 50. jubilarni kongres Svetske asocijacije maksilofacijalne hirurgije na Maldivima. Izabrani su Maldivi kao neutralna teritorija da bi došli Rusi i Amerikanci. 3 rada sam imao prihvaćena tamo. Ja sam iz kliničkog centra dobio rešenje za plaćeno odsustvo od nedelju dana i sitnim slovima troškove snosi sam. A 3 rada prihvaćena. A u statutu kliničkog centra ima da ako imaš prihvaćene radove, mora ti se platiti bar kotizacija. Eto, takav je to unutrašnji specijalni rad protiv osvedočenih rodoljuba i patriota. Ne plate ti za dete refundaciju troškova za lečenje od malignog tumora mozga. Čoveče bre. Jer vidiš kakvi su to pristisi. To sve naš ološ radi koji je pod diktatu anglosaksonske obaveštajne zajednice. Ja ne mogu da ne pričam o tome. Znači, kadrovanje se vrši takvo, što se bira od zla oce od gore majke koji će morati da ispuni te direktive. Vi znate ko je bio ministar 8,5 godina. 8,5 godina vam ministar i onda kad Vučića pitaju jeste mogli nađete nekog drugi, a njemu veruje, ma ne veruješ ti njemu, nego čovjek potpisuje sve što mu kažeš. To je na kraju krajeva Lončar i rekao u jednoj emisiji kad su ga pitali jeste vi vojnik i puk izvršilac ideje Aleksandra Vučića, da. Nema šta dalje da priča, nema da pričamo o tome dalje. Znači, biraju se takvi ljudi da bi izvršili direktive
političara na vlasti, tu je apsolutno pomanjkanje struke i nauke i u budućnosti ne vidim tu ozbiljno razrešenja. Za menjanje celog državnog sistema je potrebna revolucija. Tako se to zove u društveno-političkom radu. To što svi pričaju promena sistema, ono, to i Boško zna da kaže promena sistema. Kako menjaš ceo sistem? Kako menjaš ceo sistem? Dovedeš druge ljude da rade u tom sistemu. Pa ja prvi neću ti radim u tom sistemu, ali mora budem hoštapar.